Dobro jutro, još jednom poštovani gledalci. Nastavljamo jutarnji program. Sa nama su Uglješa Grgur, privatni detektiv i diplomirani pravnik i Bratislav Dikić, general u penziji, general žandarmerije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro, još bolje vas našli. Da. Svakako svedočenje Eleza nudi možda rešenje za neka misteriozna ubistva koja su se dešavala, da kažemo, u proteklom periodu nekih dve godine. Da li će stvarno, neki su tu vašu izjavu, to je bila vaša izjava, kada ste rekli da će svedočenje Eleza pokrenuti mnoga pitanja, da će promeniti možda i neke okolnosti. Kako gledate na to da su neki to ismevali, a drugo, šta bi to moglo nama da donese generalno, kakva saznanja? Ne znam, ko se ismevao, Happy televizija od mene uvek imala ekskluzive i ono što sam rekao, sve se tako i obistinilo i desilo. Pitanje je dana, trenutka, kad će Elez da se pojavi u Srbiji i gde će, on se nagodio kao svedok, ne zove se saradnik, u ovom slučaju on je svedok osuđen, dobio je 15 godina zatvora za krivična dela koja je počinio u Bosni i Hercegovini za 4 ubistva i one pljačke, a za to je predviđena kazna 45 godina zatvora. Znači, dobio bi, on je sa tužilaštvom sklopio sporazum o priznanju krivice, što je sud odmah prihvatio i on se odrekao prava žalbe i dobio je samo 15 godina da bi rekao za sve zločine koje zna u Bosni i Hercegovini i u Srbiji. Nas interesuje Srbija i sad ovde kad dođe, naravno, da će razrešiti počev od najtežih krivičnih dela ubistava do drugih krivičnih dela. Znači, taj čovjek mnogo zna ili je bio blizak sa Krkalovićkom, sa klanom Belivuka i sa drugim kriminalcima, političarima, tako da znamo da mu je utočište bilo, to smo pričali ovdje pre 9-10 meseci u Novom Sadu, da ga je štitio i bio je pod zaštitom Milorada Šušnjića, načelnika policijske uprave Novog Sada i njegovih policajaca, stavili su ga na mere, a to znači da ga ne bi druge policijske uprave radile, a to je navodno po naredbi Hrkalovića, Šušić uradio. Zaštitili ga totalno. Maksimalno. Da. General Dikiću, čini se da u ovom trenutku kriminal više ne stanuje u Srbiji. U onakvom obimu kakav je bio dok nije ministar Vulin došao na čelo ministarstva unutrašnjih poslova. Pa kriminal je postojao i nažalost, postojeće, ali se suzbija. Policija je efikasnija, suzbija se kriminal i što je policija efikasnija, ima manje kriminala. Država je bezbednija, građani su bezbedniji. Što se tiče ovih nekih svedoka, saradnika u krivici, kao taj Eles koji je učestvovao u tim krivičnim delima i progovorio, ja sam na samom početku, posle hapšenja te grupe, ako se sećate, rekao i pozivao te članove grupe da progovore, da ispričaju šta su radili, da budu svedoci saradnici, da su radili nečasne stvari, svirepe, monstruozne, da dobiju manju kaznu, tako? E da budu istiniti, a ne lažni, pošto imamo i lažne svedoke, pričat ćemo posle. Tako je, ima i lažnih, ali ajde, što tiče ovog predmeta, istraga pokazuje idu u dobrom pravcu, dosta je urađeno do sada. Ja se iskreno nadam da će još biti tih nekih svedoka, još biti dokaza. Da li su svi obuhvaćeni do sada, da kažem, optužnicom? Nisu, sigurno. Verovatno će biti optužnica proširena. Progovorio je taj Eles, progovorit će još neko od njih. Svi moraju da odgovaraju. Svi oni koji su se ogrešili o zakon, svi oni koji su državni službenici, policajci, koji su učestvovali u nekim krivičnim delima, moraju najrigoroznije da odgovaraju pred zakonom. Upravo smo svedoci da se i ti ostaci tog Belivukovog zločinačkog klana i oni hapse, ovo posljednje što se izdešavalo, hapšenje tih njegovih iz nekog drugog ešalona u Panča. Pa vidite da oni ne miruju, oni dobiju zadatke još uvijek iz zatvora. Oni dobiju svojih šefova, vođa i zatvor. Znači, nisu svi još uvijek pohapšeni. Mora da se posao nastavi. I nastavio se posao, nego nešto sam hteo vas da pitan, generale. Ste čuli da je čuveni Milivoje Katnić smenjen? Čuveni tužilac koji je vas u svoje vreme optužio za pokušaj državnog udara, da je definitivno sinoć ili noća smenjen sa te dužnosti. Ste čuli to? Da, obavešten sam da je penzionisan. Te smenjeni penzionisan, što je, hvala Bogu, pravda.
jer isto lično mislim da on mora da odgovara za sve ono što je uradio, da odgovara za to što je izmislio neki državni udar, neki terorizam i sa svojim nekim svedocima, saradnicima koje je on pripremao sa nekim izjavama bez materijalnih dokaza, gde su svi ispali teroristi od nas, nekih koji smo se našli u Crnoj Gori do nekih stranih obaveštenih službi, pa su tu sad svi od CIA, FSB, ne znam, GRU, Mossad, svi su mu bili oni neprijatelji i rušili državu Crnu Goru. Iskreno, ja se nadam da će još neki njegovi zamenici koji su učestvovali sa njimi, bili poslušnici u izvršenju tih krivičnih dela i zloupotreba službenog položaja, zloupotreba tog, da kažemo, tužilačkog statusa u montiranju tog procesa i mnogih drugih procesa da odgovaraju, također da budu smenjeni, jer da, ako se sećate, protiv njih je podneta krivična prijava od njihovog kolege, mislim da je Živko Savović u pitanju specijalni tužilac koji je radio istragu povodom onoga što su meni radili torturu dok sam bio u pritvoru, da je podneo krivičnu prijavu protiv Milivoja Katnića, njegovog zamjenika Saše Čađinovića i članica sudskog veća. Vi ste, da se podsjetimo, preko 1500 dana bili u samici. Da, 1571 dan sam držan u samici, u tamnici od 5 metara kvadratnih, bez osnovnih uslova za život. Što je mimo... 4,5 godine ja nisam mogao da zagradim svoju porodicu, moja porodica odrasla bez mene, deca su odrasla bez mene, otac, brat je umeđu vremenu preminuo, nažalost, razboleo se, nisu mi dozvolili da imam bilo kakav kontakt sa njim, čak su mi više puta pretili ako dođe u Crnu Goru, da će njega uhapsiti i dovesti u pritvor. A koliko se sjeća, bilo je čak pretnje vašoj porodici? Tako je, pretnje likvidacijom u Nišu, napadnuta je moja mlađa čerka bila tada i bila je pretnja likvidacijom članova porodice, ukoliko ja ne prihvatim da se povinujem, da budem poslušnik, i da optužim Srpsku pravoslavnu crkvu, državu Srbiju, da optužim naše Srbe u Crnoj Gori i da optužim na kraju i predsjednika Aleksandra Vučića. Njima je bio cilj jednostavno da okrive Srbiju za nekakav izmišljeni terorizam ili državni udar u Crnoj Gori. Kako vi vidite to, gospodine Grgur? Ovo je skandalozno, mislim. Evo, slušajući ovu priču, čovjek ne može da ostane ravnodušan i da se ne saosjeća sa generalom Srpske žandarmerije Dikićem čuvenim, jer i sam sam žrtva bio, ali to sad nije bitno, tako da ga u celosti razumem. Znači, zloglasni, ja slobodno mogu da kažem, tužilac glavni Crne Gore Katnić, koji je lažno udario na generala Srpske žandarmerije Dikića, nije on udario na generala Dikića, on je sa time udario na Republiku Srbiju, na državu Srbiju. I to je moja poruka takva, da je on udario na državu Srbiju, na predsjednika države i na sve, na kompletno državu Srbiju je udario. Na sve građane, izmišljajući neki državni udar, da jedan general srpske policije izvrši državni udar i to je našo nekog ološa, bagru, kriminalca. Sašu Sinđelića. Sašu Sinđelića, njegovog, dok je bio vojni tužilac, uvijek ga je poznavo, koji je na robiji za 21 godinu osuđen. Znači, pravosnažno osuđen. Pravosnažno osuđen i ko zna koja još krivična dela ima. Na osnovu tog njegovog iskaza, general Dikić je skoro 5 godina tamnovo gdje su sva međunarodna ljudska prava zgažena nad njim. To nema nigde. Ja mislim da to nije zabeleženo nigde u svetu. Ja verujem da nigde u svetu nije tako zabeleženo u ćeliji od 5 kvadrata da provede 4,5 godine general srpske policije. To je bruka i sramota, bruka i Crne Gore, tadašnjeg predsjednika Đukanovića, šta su uradili? Naravno da su to smišljeno uradili. Kakav udar je mogao da izvede general srpske policije? Pa u njemu je urođena svest da štiti i da brani, a ne da ide da napada i da razumete. Skandalozno je to da čovjek koji je regularno ušao na granični prelaz i čovjek sa takvom reputacijom. Jeste. Pa on je istog trenutka bio zanimljiv za te njihove službe bezbednosti. Onda je hteo da uradi to što mu se stavlja na teret, pa ne bi ušao na regularan granični prelaz. I zato ja molim te crnogorske... Čovjek sa takvim
borbenim iskustvom. I zato ja molim te crnogorske vlasti da oni moraju da tu svoju grešku isprave nad generalom srpske policije Dikićem i nad Republikom Srbijom. Moraju da isprave. Prvo na generalu, da svu tu oštetu, da sve to plate. A to ne može da se plati. To ne može, to nema cenu. I te pretnje porodici, znam dobro ja šta je meni uradila Demokratska stranka i kako. Ja sam do duše mnogo blaži oblik, ali isto strašno i tragično. I meni su se razboljevali u porodici, majka mi umrla pre vremena i sve je to dovelo. Mi koji smo to prošli znamo šta to znači, ne do Bog nikome. Ja ovdje nikog neću da napadam, ni da optužujem, ni da prozivam. Nije to bitno. Ali svi znamo ko je tada bilo na čelu demokratije. Jeste, jeste. A ovo što se tiče Dikića, Crna Gora je to smišljeno uradila da bi optužila državu Srbiju, to je Đukanović. To su radili, što su to uradili, a to je svima jasno. Danas te optužbe ne prestaju, mislim, Srbije. Ne prestaju, jeste. Ja ne znam što se to tako radi. Zamisli kad oni priznaju, pa on je hapsio i Medojevića, taj Katnić, ako se ne varam, i majku od Kneževića, od koga li. Znači, sve srpsko tamo što je mogo, on je hapsio. I zla je radio. Hvala Bogu što je otišao. Ja se nadam da će ispraviti se. Ali kad vidim da su oni doneli tu rezoluciju da priznaju da je genocid učinjen u Srebrenici. Niti je Srebrenica u Crnoj Gori. Šta oni imaju sa Srebrenicom? I da to, ja ne mogu sa tim... Ali imaju sa temeljnim ugovorom koji neće da potpišu. Jeste, i da čestitaju nezavisnost državi Kosovo juče, preključe, kad je to bilo. Ja ne mogu to da shvatim ni da prihvatim. Niti takvu vlast, niti takve ljude. I ne mogu da se složim sa tim. Niti mogu da prihvatim da je Kosovo je... Srce Srbije bilo i uvek će ostati za svakog časnog Srbina. A genocid u Srebrenici nije bio. Genocid je bio u Kravicama. Genocid je bio u Oluji, gde slave Hrvati državni praznik. To je čist primjer genocida gde je jedan narod maltene pobijen, istrebljen i isteran sa svojih ognjišta. To je čist primjer genocida. A Srebrenica nije genocid. Naravno, gospodine Dikiću... I sa tim se nikad neću pomiriti. U tim svojim antisrpskim aktivnostima zaista više ne znamo šta da mislimo. Navodno promenila se vlast, a ništa se u njihovoj politici prema Srbiji značajno nije promenilo. Nisu potpisali temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, ambasadora Srbije nisu vratili... Ne radi se tu o ambasadoru, nego se radi o proterivanju Republike Srbije. Prosto je neverovatno da i sada ta kriza traje i opet je nekako izgledno da će srpski narod izgubiti, a praktično je i doveo na vlast. Srpski narod u Crnoj Gori nikad neće izgubiti. Srpski narod je samo dole, saborstvo je u toku, on jača, ima sve više i više takozvani, što kažu, nekih Crnogoraca koji su Srbi, koji su se jednostavno izjašnjavali da su Crnogorci da bi dobili svoje mesto u tom društvu koje je bilo takvo, koje je i sada, nažalost, još uvijek takvo. Ovo i vratit će se ponovo, izjašnjavat će se kao Srbi. Bitan je taj popis da se izvrši kako treba. Vidjet ćete da će srpski narod dobiti svoje mesto u vlasti. Pitanje je samo vremena. Ništa ovo ne šteti, ovo je sve korisno da svi vide ko smo, gde smo i ko smo u Crnoj Gori. Tačno je, nisu ispunili nijedno obećanje od tih predizbornih ova vlasti, taj temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, niti bilo šta drugo, jednostavno se sve nešto odugovlači, nikome nije jasno zašto se to radi. Međutim, moramo da se vratimo nazad. Ta vlast iz ove zemlje iz okruženja, oni imaju neke svoje sporazume da jednostavno državu Srbiju gledaju kao neprijatelja. I one deluju prema državi Srbiji na više načina. Na način obaveštenog prodora, na način tog političkog nekog delovanja, podmetanja. I prvo i to vaše hapšenje. Pa i to je jedan način. To je udar jedan težak na Srbiju. Tako je. To je, nije udar samo na Dikića. Dikić je predstavljao Dikić institucija, komandant srpske žandarmerije, nije mala stvar, elitne jedinice koji je srpski heroj. To su namerno oni uradili tako i sa time
ponizili sve što je srpsko. Moramo da razumemo da oni svakodnevno rade na tome da na bilo koji način naruše ugled Srbije, naruše ugled vlasti u Srbiji, predsjednika Vučića, da jednostavno njima odgovaraju ljudi koji neće raditi dobro za Srbiju. Znači, njima odgovaraju da je neka vlast u Srbiji slaba, kao što je bila ono do 2012. godine, koja je bila poslušna, koja je radila sve što im se kaže, koja je uništavala vojnu industriju, koja je uništavala snagu vojske, uništavala tehniku, koja je uništavala Srbiju na svaki način. Odradila privatizaciju, uništavala ekonomski. Jednostavno su bili poslušnici, potpisivali razne sporazume sa takozvanom vladom Kosova oko formiranja one granice dole prema Kosovu i Metohiji, našoj autonomnoj pokrajini, formiranje carine, punktova. Ta vlast je tada prihvatala bukvalno sve ono što se od nje tražilo. A to je u stvari bilo sve na štetu Srbije. Kako? Pa lako se sada vidi. Kada se analizira vreme, pa se kaže šta je bilo pre 2012. godine, a šta je bilo posle 2012. do sada, 10 godina. Naravno, i jasno se vidi koliko je Srbija napredovala, i ekonomski, i politički, i vojno ojačala, jel tako? Koliko je sada Srbija cenjena i priznata u svetu, a to je sve zasluga demokratske vlasti koja je sada, naravno, na tome radila do sada i koja je sada na vlasti. Da se mi vratimo na naše prostore, gospodine Grga, ako se slažete. Slažem. Čini se da je, ne da se čini, nego je činjenica da Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije neuporedivo bolje sada radi, da je stabilnije i da narod mnogo više poverenja ima, a ono što je očigledno to što možemo da vidimo, ulice su nam neuporedivo bezbednije. Jeste, jako papagaj kažem. To je sve zahvaljujući što je predsjednik države objavio rat mafije, a ministar Vulin to sprovodi u delo. Pa niko se ne zapita, bezbednost se tiče svih građana Srbije. I trebalo je biti na čelu ministarstva da se uhapsi ta zloglasna banda. Mislite da su, mnogi su bežali od toga. Ili setimo se kada je direktor Rebić rekao ja se plašim. Sećamo se toga. Pa kako da ne? Znači, koja je to hrabrost kod Vulina da to uradi? Kod Dačića da da podršku? To su srpski, kako da kažem, dok je srpske patriote, dok je Dačića, Vučića, Vulina, Srbija ne treba da se plaši. Oni nikad srpske interese izdati neće. Nikada. Pa zato su i na meti što... I zato su na meti što kaže Dikić. Do 2012. nije bio udar Crne Gore na Srbiju. Tek kad dođe, se promeni vlast, lepo su sarađivali, dođe sve. Dođoše žrtve, dođoše razne priče, dođe mafija, dođe... Sve i svašta. A sad dođemo u situaciju da recimo predsjednički kandidat bude čovek koji se deklarisao kao pristalica ulaska Srbije, odnosno aktivan je bio u tome da Srbija uđe u NATO pakt. Čak sad i kad je bio u nekoj emisiji, onako je nikad ne reci nikad. Da. Što se tiče NATO pakta. Kao da gubi iz vida jako bitnu činjenicu da srpski narod još uvek jako dobro pamti učinak NATO snaga na ovim... Prvo, ja sam uvek protiv NATO pakta i zbog toga što su bombardovali Srbiju bez ikakvih odobrenja i Ujedinjenih nacija i svega... Saveta bezbednosti. Saveta bezbednosti. Naravno da kažem onako iskreno narodski njihov dušmanin. Tako da to nikad ne mogu podržati i nikad se sa time pomiriti neću. Pa ne, ali kada se to spomene, ja ne znam da li postoji čovjek u Srbiji koji se ne prisjeti male Milice Rakić. I Milice Rakić koja je na noši ubijena. I to je strašno. Jeste. Znači, tako ja ne mogu, to su za mene dušmani srpskog naroda i ne znam šta o tome da kažem. Znači, ja to ne mogu da podržim, niti ne mogu šta lepo da kažem. To je većinsko mišljenje. Suzdržavam se da budem fin i da upotrebljavam najblaže reči. Tako da, takve opcije, naravno, i takve ljude koji su za takve opcije, ne mogu nikad da podržim, no da osudim. Ne mogu, ja želim svojoj zemlji dobro. Srbiji, Republici Srpskoj našoj.
Dodiku, Lukaču tamo, kao i ovim ljudima ovdje što nabrojih. I opet ponavljam, Republika Srpska i Srbi naši u Crnoj Gori, koji su časni i pošteni, a koji su jadni i ugroženi bili od tog Katnića i od svih njih, ali ja mislim da nikad Srbi u Crnoj Gori ne mogu da izgube, da će to... Ja verujem u Mandića, verujem i u Medojevića, verujem u tu srpsku opciju i to će i ovo što je Dritan Abazović ili Krivokapić, koje već od njih čestito juče nezavisno Kosovo njima, mislim... Dobro, to nije nikako iznenađenje. Nije iznenađenje, ali za svakog čoveka u Srbiji časno kad to pročita, nije dobro. Što bi rekao Blagoje Baković, stidiš li se Crna Gora? Da, da, jeste. Kad spomenuli ste Republiku Srpsku, ponovo su ljudi Srbi našli crnu oku ovim autošovinistima ovde. Počeli su da izmišljaju da dobijaju, ne znam, lične karte, da dobijaju boravište zbog izbora. To sve rade, što ja kažem, strane ambasade, strani plaćenici. Rekao sam da je Srbija puna špijuna. Ne želim nikoga lično da prozivam, mogu li da vam pričam 5 dana o tome. Ne želim nikoga da prozivam i ne želim, ali želim i ja znam da naša država radi na tome. Ne smemo dopustiti ni jednom špijunu. Sjetimo se koliko je samo i lokatora bilo Srba za vreme bombardovanja, saradnika NATO pakta, to smo zaboravili. Da im ne spominjem imena, spomenut ću ih jednog dana. Da, koji su ih hapšeni, ne treba ih kriti, koji su pušteni zahvaljujući nekim intervencijama iz tadašnje savezne vlade, ministra savezne vlade i tako. Ali dobro, to je sad nešto drugo, ali sve je to bitno. Ali kada se pogledaju ovi kandidati i za predsjedničke izbore i za parlamentarne izbore dela opozicije, prosto je neverovatno sa koliko vulgarnih primedbi oni se obraćaju ovom narodu, a očekuju da za njih glasa. Tu mislim na Borču, na Marinkovu baru, na studiju izvodljivosti o premeštanju spomenika Stefana Nemanje. Meni je ono bilo strašno, sam vidio na televiziji. Ja ne želim opet nikog da prozivam, ni nikog, ali ne mogu da odobrim ono nasilje kad se u predsjedništvu Srbije na dan državnosti dele ordenje, ili nije bitno šta. Taj dan državnosti treba da bude sveti dan za sve građane Srbije. Da bude dan mira. Dan mira, a ne da tamo se radi ono šta se radilo ispred predsjedništva. Mislim, to ne mogu da podržim. Pa da je moje dete da je to uradilo, osudio bi ga. Pa naravno. Znači, ne mogu to da podržim. Te scene takve. Srbiji treba mir. Nema, izađe se na izbore legalno. Za koga je narod neka glasa? Nemojmo ništa nasilnim putem da radimo. Nasilnim putem niko ništa ne može da dobije. A kada smo već kod izbora, kako komentarišete, evo pitaćemo vas, gospodine Dikiću, kako komentarišete to i kako vidite to gde su već unapred najavljeni gubitak izbora, neki nemiri koji su predviđeni na dan izbora, nakon izbora, da li vidite u tome neke ozbiljnije pretnje? Pa vidite, gubitnici uvijek nalaze neki izgovor. Jednostavno, ako ne mogu da dobiju dobar rezultat na izborima, oni će pre izbora već nagovesti, oni će nas pokrasti. Mi ćemo, ne znam, izaći na ulice pa ćemo da protestujemo. Zašto? Zašto to rade? Oni trebaju, kao u svakoj demokratskoj državi, da se organizuju za izbore, je li tako? Da predstave narodu svoje planove za Srbiju, koji su... Građani Srbije prepoznaju njihove planove, da prepoznaju da je to nešto dobro. Pa do sad nismo čuli ništa od toga. Da bi glasali za njih. Čuli smo samo šta ne žele, ali nikako da čujemo šta žele. Pa ne, oni žele vlast, ali... Evo, problem je u tome što oni stalno iznose negativne stavove. Kako o državi Srbiji, tako o političkim protivnicima. Jednostavno, stalno imaju negativan stav. I ono što je negativno po njima i ono što je pozitivno, oni će reći da je negativno. I uvek će tako se držati toga da je sve negativno. I kao oni će sve to da poprave nekada. Razumete? Iza svakog političara, iza svakog čoveka u Srbiji u životu postoje ona dela koje je on učinio, tako? Ili nije učinio, ali u životu postoje i sve ono. I svi se mi prepoznajemo po našim delima kroz život. Tako i među političarima. Tačno znamo ko je ko od političara i ko je koliko doprineo da u Srbiji bude bolje. Da u Srbiji se bolje živi. Da Srbija bude bezbednija, tako?
I ono kao što kao da se vratim na početak, građani nisu ni malo glupi ako oni misle da će građani na takav način da reaguju, a ako negativno sad neko nekoga proziva, pa ću sad ja iz inata da glasam protiv toga. Oni ljudi vide kako se živelo u periodu tom, u ovom, u onom, i oni će proceniti za koga će glasati, i glasati će za onoga za koga smatraju da je siguran da će u narednom periodu biti u Srbiji bolji život, tako? Naravno. Gospodine Grgur, zakon o policiji nije ni došao na javnu raspravu, niti je došao pred Skupštinu. Da, treba da bude zakon o ministarstvu unutrašnjih poslova, a sada je zakon o policiji, da. Nije došao na raspravu. Kako se čini da je usvojen taj zakon? Da li bi Srbija bila još bezbednija? Naravno da bi. Ja sam bio za taj zakon i javno sam iznosio da je to odličan zakon. Ali mislim da će on posle izbora biti usvojen. Možda ako trebaju neke korekcije da se nešto promeniti, ali po meni, ja sam pročitao ceo zakon, ništa tu nisam video. Mnogi su to ljudi tumačili, opet kažem, ne želim nikoga da prozivam, ali tumačili su ljudi koji su nestručni u tome i ne znajući šta je taj zakon o ministarstvu unutrašnjih poslova dobro donosio za bezbednost svih građana. Rekoh malo pre, bezbednost se tiče svih građana Republike Srbije. I tu je uskraćeni smo sa tim. Zato što pre da se konstituiše nova skupština, treba usvojiti taj zakon da bi bili bezbedni. Ali čudno je da, recimo, primjedbe nekih nevladinih organizacija vezane za taj zakon, povreda je narušavanje privatnosti. Što je, pa nije taj, mislim, pametni nadzor. Tu se sigurno misli na pametni nadzor i na... Jeste, da je identifikaciju. Pa nije taj pametni nadzor instaliran u nečoj spavaćoj sobi, nego na javni mjesto. Jeste, tačno. U Velsu, i to sam i govorio, ne znam koliko stotina kriminalaca je uhapšeno upravo zahvaljujući tom pametnom video nadzorom koji identifikuje lica. Stotinu ljudi je uhapšeno za najteža krivična dela. Inače, da nije bilo toga, nikad ne bi bili uhapšeni. To vam govori koju nam tu bezbednost daje. Kako bezbednost obezbeđuje, da. I ono što su govorili, ministar ima ova ovlašćenja, ima ona, mislim, izmišljali sve i svašta. Mislim, ne mogu o tome da govorim. Između ostalog je bilo, gospodine Dikiću, da je problem i to što nemaju policajci ovde ime i prezime na uniformi. I to im je smetalo. Mislim, sad je bitno da vi znate kako se zove policajac. Mislim. I to je bilo osporeno, jer je bio deo tog zakona. Pa verujte, ja iskreno mislim da policajac treba da ima neku oznaku na sebi, pored uniforme koje će jednostavno sutradan moći da ga deklariše da je on taj koji je primenjivao ovlašćenja. Građanin mora da zna ko prema njemu primenjuje ovlašćenja. Tu ne smemo da krijemo ništa. Policajac, to je javna bezbednost. Policajac je ovlašćeno službeno lice javne bezbednosti i on mora da bude obeležen. Tu nema priče. I na zahtev građanina da pokaže službenu legitimaciju. Tako je. Što se tiče samih zakona, mi zakone moramo da donosimo koji će obezbediti u Srbiji zaštitu građana, tako, poput ovog zakona o policiji. Da, tu ima nekih, da ne kažem anomalija, nego nekih, da kažemo, članova zakona koji zadiru privatnost, o tome treba da se sprovede rasprava, pa da se razgovara. Ali da li je zadiranje u privatnost to što vas, recimo, kamera snimi na javnom mjestu? Pa i sad imamo kamere na svakom objektu, na svakoj prodavnici, imamo opet kamere koje služe za video nadzor. Lično mislim da na javnom mjestu bilo koji video nadzor može samo da doprinese. A ovo što je i doprinosio? Ne može da se štetu. Javno mesto, zato se zove javno mesto. Znači, bukvalno, to je prostor gde nema tajni. Javno mesto, razumete? Pa naravno, i zašto bi to smetalo? I što su stvari koje bi obezbedili i nas i našu decu. I to nema privatnosti. Čim je javno mesto, koja je to privatnost? Da, jedino ako nešto neko prije iz ličnog života, na primjer, ovo što smo razgovarali. Preko jedino ako nešto neko krije iz ličnog života, na primjer, vezano za porodicu, neke odnose i tako. Sad smo se malo šalili, ali svakako to ne može da utiče na bezbednost ljudi. Ispred svega je bezbednost ljudi. Pa i kada govorimo o tome da može slobodno u Beogradu da
da se šeta, recimo, u proteklih 10 godina, može uveče normalno da se ide u svakom delu grada, a nekada su bili delovi grada za koje smo znali da vladaju određene kriminalne grupe, manijaci i tako. Uvek će biti kriminala, ali trebamo se boriti da nema organizovanog kriminala. Mi smo svedoci da taj videonadzor mnogo puta pomogao u razrešenju nekih krivičnih dela. I sad ovo kad je nestao ovaj mladić isto, na kraju ušli su mu u trag njegovom kretanju, zahvaljujući videonadzor. Da će ta priča da se reši. A vama hvala puno što ste bili gosti Jutarnjeg programa.